Evo nas ponovo, nastavljamo live. Nisam odavno uključila live, pa bi tako lepo sad je kuo. Evo nas kod Ivice, u studiju, ja spavam. Trenutno radimo photo session sa Gocom Vučkovićem. Danina mamom. Tačno, moja mamom. Lutka. Sad znam na koga sam. Znači, ovo je photo session. Radimo nove fotografije. Uskoro i nove pesme. Biće ti svi obavešteni. Bravo. Ajde malo druga strana. Tu sam i ja, eto me. Fadile, pozdrav, druže. Ljubimo te, Goce i ja. I Daca te pozdravlja. I Ivica te, naš drug, pozdravlja. Bravo. Dosta. Sad malo prema Daci. Prema Daca. Dacu gledi, ja. Samo malo na sredini još zbog pozdravlja. To. Čuvalim ovdje. Evo meni.